Poštovane koleginice i kolege, imam čast da najavim sledeću sekciju u kojem ćemo vam sada malo detaljnije predstaviti par tih projekata o kojima smo mi tako ponosni, o kojima pričamo u prethodnim predavanjima. Neki od projekata su tek počeli, neki su, što bi rekli, u punoj akciji, neki su pred kraj i vidjet ćete i njihove konačne rezultate koji vama mogu biti od koristi. U tom smislu, znači, i najavljujem prvog predavača, profesora doktora Radivoja Jeftića, koji će nam jedan novi evropski projekat predstaviti, gde smo mi partner. Zahvaljujem profesorici Miladinović. Poštovane koleginice i kolege, dame i gospodo, poštovani poljoprivredni proizvođači, jer video sam da ima i poljoprivrednih proizvođača, ja ću vam predstaviti projekat Horizon pod nazivom Crop Diva, koji je počeo u septembru prošle godine. Nama je ovde bio veći problem da uradimo srpski predlog nego ovaj engleski, koji je veoma jasan i tačno govori o čemu se radi. Ono što smo mi predložili i mislimo da je najprihvatljivije da bude na srpskom, to je klimatski prilagodljive, manje zastupljeni usevi za unapređenje diverziteta u poljoprivredi. Naravno, na ovom projektu učestvuje 11 zemalja, 26 partnera, rok trajanja projekta je 4 godine, ukupan budžet je 6 miliona evra, od čega institutu pripada negde oko 414.000 i koordinacija ovog projekta poverena je Univerzitetu u Gentu. Dole vidite logo institucija koje učestvuju, među njima i znak našeg instituta. Što se tiče predstavljanja samog instituta, ovo je zvanično na PowerPoint prezentaciji samog projekta koji je rukovodilac projekta dao. Vidite kako je predstavljen naš institut. Dati su učesnici u okviru ovog projekta Crop Diva paketi u kojima učestvujemo. I ja ću nešto kasnije reći o svakom paketu, ciljevima i zadacima koje treba da ispunimo. I naravno, ljudi koji učestvuju u realizaciji ovog projekta, vidite da je to jedan tim od 13 naučnika iz instituta, mahom su to oplemenjivači koji rade na različitim biljnim vrstama, upravo projekat se i bavi različitim tim biljnim vrstama koje su manje zastupljene ili manje se gaje, i tim koji se sastoji od fitopatologa, entomologa i naravno tehnološkog kvaliteta. Što se tiče pre početka samog projekta, mi smo počeli već negde 2020. godine u junu da radimo na prijavi ovog projekta i naravno da smo prve rezultate, da je projekat prihvaćen, dobili negde pred kraj 1920. godine, tako da ovde vidite da je bilo morala da bude prvo procena ekosistema i na osnovu te procene ekosistema napravljena je jedna informaciona platforma koja može da posluži za realizaciju daljih zadataka. Naravno, za nas je značajan ovaj projekat, odnosno ovaj paket 2 koji se bavi diverzitetom gen plazme. S jedne strane, tu su navedeni neki lokalni lanci vrednosti koji su do tada postojali, zatim na drugom kraju, odnosno na sledeća dva tasa, sistemi podrške i dobrobit različitih sistema gajenja. U okviru paketa 3 vidimo da su tu, znači, različiti sistemi gajenja i naša učešće je upravo, znači, značajno u tom paketu i ovom paketu 2, dok paket 4 je više orijentisan na organizacije koje se bave, znači, tehnologijom, i to je stvaranje novih prehrambenih i neprehrambenih proizvoda, bilo da se radi za proizvodima koji se koriste za ishranu ljudi ili za ishranu životinja. Takođe, u okviru paketa 5, gde će i raditi, znači, tehnolozi i stručnjaci drugih profila, bit će, znači, formiranje regionalnih lanca vrednosti, zatim marketing strategije povezano sa proizvođačima i potrošačima. Sve ovo moraće da prati dobar vid komunikacije, diseminacije i, znači, eksploatacije tih rezultata koje će biti predstavljeni potrošačkim grupama, i naravno krov svega ovoga čini koordinacija i sam menadžment projekta. Sad ću nešto reći o paketima u kojima mi učestvujemo i osnovnim zadacima u okviru tih paketa. Prvi
znači paket u kome imamo veoma značajno učešće i gde veliki broj naših oplemenjivača učestvuje, to je unapređenje diverziteta germplazme i razvoj poboljšenih oplemenjačkih metoda. Cilj je naravno unapređenje genetičkog diverziteta identifikacijom korisnih genotipova i poboljšanje njihovih svojstva, razvoj novih genetičkih i oplemenjačkih pristupa i to ćemo realizovati kroz dva zadatka. Prvi zadatak je znači umnožavanja, razna testiranja i fenotipizacija koje ćemo raditi što se tiče tritikale i helde i testiranja koje će se odnositi znači na gajanje združenih ili miks useva, tritikala, lupine, golozrnog ječma i helde. U okviru ovog paketa hteo sam da kažem šta je to što je opredelilo za ove izbor ovih biljnih vrsta. Pa to je pre svega širok genetički diverzitet, specifična izvorna svojstva koja mogu da se koriste znači, u oplemenjivačke svrhe, pogodni su za gajanje u sistemu plodoreda, dobra adaptacija na različite uslove gajanja, zatim različite nutritivne mogućnosti i obećavajuća ekonomska znači, i tehnološka vrednost. Što se tiče svaki od, znači, od ovih biljnih vrsta, vidimo ovde kod ovsa šta će se raditi, znači razvoj oplemenjivačkih metoda koje se odnose na tolerantnost na biotički stres, preradu i znači, nutritivni kvalitet. Zatim kod tritikale ćemo raditi razvoj isto oplemenjivačkih metoda koje se odnose na otpornost prema žutoj rđi, kao i metode za digestiju stabljike. Ovde moram da napomenem da smo mi odbili da radimo ovaj deo koji se odnosi otpornost prema žutoj rđi, zato što smatramo da kod tritikale, a mi nemamo takav pritisak ovog patogena i nismo hteli da u našu zemlju znači uvezemo nove rase, jer smo imali obavezu da radimo veštačke inokulacije s ovim parazitom. Kod golozrnog ječma radit ćemo selekciju novih linija sa boljim prinosom, većim procentom golih zrna i visokim sadržajem beta-glukana. Kod helde, evaluacija diverziteta genetičkih resursa i razvoj novih oplemenjivačkih pristupa za agronomske značajne osobine i kolega Vladimir Sikora će tu imati veoma značajnu ulogu. Kod lupine ćemo raditi oplemenjivanje u cilju povećanja prinosa i kvaliteta, uključujući niži sadržaj alkaloida. I kao što sam već rekao, znači u okviru ovog paketa značajno mesto, odnosno rukovodilac jednog zadatka koji se odnosi na heljdu je dr. Vladimir Sikora. Što se tiče paketa, radnog paketa 3, različiti sistemi gajanja za poboljšanje agrodiverziteta i razvoj novih lanaca vrednosti. Vidite da su ta tri zadatka koja su data ovde, znači uticaj različitih sistema gajanja na prinos i životnu sredinu, znači azotno spiranje, ugljenično skladištenje, zatim evolucija mogućnosti različitih sistema gajanja, višegodišnji multilokacijski eksperimenti i po tri mogućnosti upotrebe cvetnih pojasa u svrhu poboljšanja diverziteta, poljski eksperimenti plus implementacija od strane proizvođača. Sva ova tri paketa imaju jedan jasno definisan cilj, a to je povećanje biodiverziteta u poljoprivredi uvođenjem odabranih manje zastupljenih biljnih vrsta u različite sisteme gajanja. I ovde moramo da naglasimo da je moja malenko, znači rukovodilac takođe jednog zadatka u okviru ovog paketa. Što se tiče paketa 6 je komunikacija, diseminacija i eksploatacija. Cilj je olakšati i poboljšati komunikaciju, promovisati protok, razmenu znanja, implementacijom detaljnog plana komunikacije i diseminacije. Mada ovo zvuči pomalo rogobatno, mnogo lakše je to sagledati kroz zadatke koje treba da se ispune u okviru ovog paketa, što znači da ćemo mi dobijanjem tih nekih novih proizvoda ili nekih novih vrednosti promovisati znači, sistem i gajanja i dobrobit od gajanja ovih biljnih vrsta koje su izabrane, znači nekih njihovih miks kombinacija i to ćemo sve predstaviti znači, poljoprivrednim proizvođačima i drugima kroz različite vidove dana polja, a jedan od vidova diseminacije svakako je i savetovanje agronoma i poljoprivrednika Srbije. Bio je potreban veliki broj sastanaka koje smo imali putem video linka, znači čak u toku meseca i nekoliko dana od ujutru do uveče da bi usaglasili sve metode i dogovorili se ko šta treba da radi. Na kraju, pre kraju godine mi smo uspeli da ugrabimo deo lepog vremena i da već sada postavimo dva ogleda od ovih zadataka koje imamo. Očekuje nas u prolećnom delu vegetacije da nastavimo sa ogledima i realizacijom
projektnih zadataka. Zahvaljujem na pažnju. Zahvaljujem profesoru Jeftiću. Pitanja ako bude...